drugari, Otrener ponovo sa vama u novoj epizodi Društvo. Kao što ste pročitali, totalna rekonstrukcija ovog Otrenerovog kanala. Šta vi to može da bude, šta mislite? Ok, ajde da počnemo iz početka, mislim da je tako najbolje objasniti celokupnu moju zamisao koju sam doneo. A, malo sam razmišljao o svom kanalu i želeo sam malo da produžim, to jest da vidim malo više horizonta. A, s obzirom da još od novembra 2017. godine, od kada sam objavio svoj prvi video, gdje sam želeo da pričam samo isključivo o World of Warcraftu, jer sam bio na neki način inspirisan od strane drugih youtubera koji su naravno pričali na engleskom jeziku. Ja nisam želeo da pričam na engleskom jeziku, generalno imam solidno poznavanje engleskog jezika, ali nemam tu slobodu govora kao što bih pričao sada, na primjer. A i želeo sam da ostanem na toj nekoj našoj balkanskoj sceni, jer to niko nikada nije radio. I ja sam bio u samom početku svestan da ja neću imati nekih velikih uspeha tu. Jer ipak, World of Warcraft jeste velika igrica. Ima nenormalno mnogo igrača. Ali ipak, da bi ljudi videli i igrali nju, oni moraju da je kupe, moraju da je plate. Jeste da postoje besplatni privatni serveri, ali opet ti privatni serveri ne broje milijone igrača, zar ne? Broje na hiljade. Od tih hiljada igrača igraju igrači iz celog sveta, a znate šta su hiljada igrača na jedan ceo svet, da. I onda sam eto, većina vas koji me pratio od samog početka, ja tačno imam izbacenih 99 videoklipa, od kojih su možda samo desetak koji nisu World of Warcraft. A odlučio sam da promenim malo sam spektar kanala, generalno stvari stoje ovako, i u svakom nekom svom budućem objavljivanju na YouTube-a, svakako ja ću i dalje pričati o World of Warcraftu, to će biti, da kažem, deo mog kanala, ali kao što sam rekao na samom početku, želim da proširim malo svoje horizonte, da povećam svoj kanal, da malo povećam svoju gledanost, ali to na World of Warcraftu trenutno ne mogu da uradim. Nije bilo mogu da uradim da pređem na engleskom jeziku, što ne želim, jer opet želim jednostavno da budem ovo što ja sam i dalje. A neka stvar koju sam ja zamišljao jeste da danas živimo u svetu mnogo velikih inovacija, a prvenstveno inovacija na polju tehnologije, gde su napreci nevjerovatno veliki, na polju igara gdje imamo, pa spektar igara je ogroman, znači stvarno ogroman, koliko se meni puta desi da naletim na neku igricu koja je izuzetno dobra, koju nisam ni znao da postoji. Znači, wow. A, s obzirom da u svom nekom privatnom životu bavim se hardverom, i jako sam dobar u tome. Želio sam da možda pričam malo i o hardveru, da pričam i o gamingu i o mnogim drugim stvarima. Znači, kada kažem poznavanje hardvera, najviše naravno mislimo na poznavanje kompjuterske tehnologije, ali svakako imam veliko i poznavanje, da kažem, i mobilne telefonije, recimo. Dobar sam da analiziram stvari, da ih lijepo objasnim i da vam pomognem oko nekih donošenjih odluka. A često me ljudi pitaju, mislim u privatnom životu, mislim ne često, to je stalno mi se dešava, znaš Outlanderu, dobro, mislim, generalno moje ime je Borko, svi je to je sve, svi koji me prate već duže vreme to znaju. A često mi postavljaju pitanja, želio bi da kupim novi kompjuter, a budžet mi je negde, ne znam, oko 300 eura, šta da radim? Ono što ga ja prvo pitam jeste, da li ti već imaš svoj postojeći račun? I on kaže, da imam, on je mnogo star. Nije bitno da li je star, možda sa nekim manjim novcem možeš da postigneš te performanse koje bi dodao na ovih 300 evra. Jer opet kad imate 300 evra, ne možete biti baš, uvek će da se doda nešto više od toga. I onda krene cijela ta analiza, šta on sve može da učini sa svojim starim kompjuterom, šta mu u stvari potrebno, šta bi on želeo od računara i tako dalje. Isto tako me ljudi pitaju i što se tiče samih mobilnih telefona, znaš, želio bih da kupim neki novi mobilni telefon, ali opet, ne znam, ja bih volao, ne bih volao da dam više upam od 300 evra, a želio bih da imam to i ako, s obzirom da ja to stvarno svakog dana pratim, čitam te inovacije, grafičke kartice, procesore, znači, bukvalno znam koliko može frema da izvuče, koliko pratim benchmarkove YouTube drugih kanala koji ljudi, čitam različite forume, učestvujem u njima i stvarno mi, da kažem, ide mi od ruke. Druga stvar, ono, glavna stvar jeste gaming. Ima toliko igrica koje sam, recimo, ja želeo da probam, ali uvijek sam stojao po strani, neću igrati neke druge igrice, držat ću se samo Warcraft. Nekako možda nemam tog nekog slobodnog vremena za te ostave. Onda sam odlučio da, recimo, malo smanjim vreme Warcrafta, da malo povećam te inovacije i da nađem taj neki balans zapravo. Jer mislim da donoseći
tu vrstu odluke koju sam sada upravo rekao, da ću uspjeti da privučem recimo možda malo više subscribera, malo više gledalaca, jer generalno, da biste igrali igrice, potreban vam je dobar računar. Da biste imali dobar računar, potreban vam je poznavanje računara. Da biste imali poznavanje računara, potrebno je da pitate nekog. A da biste pitali nekog, morate prvenstveno da poznajete nekog. E sad, poznavajući nekog, većina ljudi koje ja pitam iz nekog drugog mesta, kada recimo neki moj drug interesuju ga neke komponente, kupi ih, ali nema ko da mu pomogne da sklopi. A ima koga da pita i nema ko da sklopi. E, društvo, ja ću biti vaš, da kažem, kolega u svemu tome. Znači, ono što planiram da u nekoj bliskoj budućnosti, da kažem već od uskorije vremena da počnem, jeste da budem redovan youtuber, gde ću često izbacivati svoje videoklipove, a planiram znači da radim prvenstveno na gamingu, znači svakako tu će biti uključeni World of Warcraft, ja ću dalje izbacivati neke novine koje se dešavaju na tom polju, a planiram da učestvujem sa hardverom, ono što većina ljudi ima problem da se želi da kupi dobar kompjuter, ima solidno novca, ali ne zna šta. Ja ću vam pomoći u tome, znači bukvalno sve. Znači, kako vidite sad vaš računar, od ekrana, tastature, miša, do matične ploče, napajanja i kućište i svih ostalih stvari. I tako što se tiče samih, da kažem, mobilnih telefona, uključujući Android, iOS i sve ostalo. Jer verujte, ponekad su sitnice tako bitne da će vam promeniti kompletno mišljenje o tom predmetu koji upravo gledate. Znači, ovo možda bude dva kompjutera da imaju potpuno iste specifikacije, ali opet su različiti po nečemu. A baš ta mala razlika će vam biti potrebna i mnogo će vam značiti. Ono što treba da znate jeste koja je to razlika. To prepustite meni. Tako da, društvo, nadam se da nećete imati ništa protiv što sam donao ovakvu odluku. Naravno, što se tiče sami, da kažem, nekih programskih stvari, učestvovaću i tu. Bit ćete znači slobodni u bilo koje vreme da mi postavite komentar, znači rade volje odgovaram na apsolutno sve komentare, a s obzirom da ja trenutno nemam nešto brojčano mnogo komentara na svom kanalu, mislim otprilike negde u proseku na video koji pijem negde između 30 i 60 komentara, opet nije loše, a moji klipovi se kreću u gledanosti od 150 do 1000 pregleda generalno na našoj teritoriji. Imam par videoklipa koji su uključeni znači, na globalnom nivou, na njih imam nekih 10.000 pregleda, ali to je bio samo jedan, da kažem, taj predmet gde sam na startu Battle for Azeroth nazvao da li je moja konfiguracija spremna da dočeka Battle for Azeroth i mnogi ljudi su i lajkovali i gledali i često mi postavljaju komentari i pitaju mi za neko moje mišljenje šta bi trebali da upgradeuju ili da kupe i šta bi mogli da učine da poboljšaju. Tako da, društvo, mislim da je ova inovacija koju sam upravo naveo dobra i mislim da će biti srodna sa svima vama, jer znate sami, bez kompjutera nema gaminga. Sad će neko da kaže, a mobilni telefona, da, čak ću i u njima da pričam sa njihovim strane gaminga. A oni tamo treći će reći, a konzole imamo u PlayStation 4, da, uskoro dolazi PlayStation 5, i o tome ću pričati, naravno. Tako da, ovo možemo da pretvorimo u jedan tech gaming kanal, ali svakako ja to neću uspjeti bez vas, društvo, potrebna mi je vaša podrška. I u principu to je ono što sam želeo da nagovestim. Ostanite u toku, uskoro će stići novi videoklip gde ću uraditi jednu ovu novinu koju sam sve ovo trenutno naveo i da vidite kako će to sve izgledati u nekom budućem periodu. Društvo, do sledećeg viđenja, to je da kažem pozdrava, vidimo se, pozdrav!